ime i ljudi. Ja ću reći samo jedno ime, a to je Jovan Ćirilov. Ono samo po sebi dovoljno govori. Teatrolog, dramaturg, dugogodišnji direktor Bitev teatra, neko ko je u svetu kulture, pre svega teatra, ime za respekt. Meni je posebna čast i zadovoljstvo da ste u našoj informativnoj kući. A ono što bi me interesovalo, a verujem i naše gledalce, kako Jovan Ćirilov danas vidi kulturnu scenu Srbije? Pa, bit ću vrlo banalan. Da vidim da zaslužuje više sredstava, čak i u ovakvim kriznim vremenima, da ono već je postalo dosta često citirano, što je Čerčil rekao, ako se izborimo za neku pobedu u ratu, ako se ne izborimo za mesto kulture u tom mirnom vremenu, zašto smo se uopšte borili onda? Sa stanovišta nekoga koji je dramaturgiju sam izučavao, da, jer pročitala sam na internetu, nije postojao smer dramaturgije na fakultetu umetnosti. Šta je potrebno jednoj osobi da može sebe da smatra pravim dramaturgom? Koliko je bitno poznavati dela, pisce, ali i sam proces stvaranja? Pa manje više kao u svakoj profesiji, samo naravno ovo je specifično. Pre svega možda je najvažnije ima ljubav prema tome. To je da voli pozorište, da voli dramsku književnost, jer bez toga je potpuno besmisleno. Oseti se ta hladnoća i nezainteresovanost krajnja, u krajnoj liniji. Tako da je to važno. Važno je i raditi, znači dosta čitati, razmišljati o tome. Ja sam neko vreme tu na početku pisao o svakoj pročitanoj drami ili o svakoj predstavi. O predstavi sam češće pisao neke članke, ali sam ovim dramama koje sam pročitao imao sam svesku u kojoj sam pisao osnovne utiske. Znači, treba raditi. Bitev je jedna kultna manifestacija. Manifestacija koja traje decenijama i koja je i osmišljena, ako se ne varam, vi ćete mi ispraviti, kao mesto gde će se nove pozorišne tendencije ogledati. Kako sa aspekta nekoga kako je toliko decenija već na čelu te manifestacije, vidite te nove tendencije u pozorištu? To što piše u podnaslovu Bitefa svakoga, nove pozorišne tendencije, znači uvek nove pozorišne tendencije. Te pozorišne tendencije nove toga trenutka, jer nekoliko teatrologa se javilo, što je normalno da tako promišljaju stvari, kazali su to nove pozorišne tendencije, malo zvuči 68-aški. To kada je novum bila nešto što je cilj preobražaja, revolucija, novi odnos prema stvarima, a ja sam tome dodao da to naravno znači uvek nove pozorište, znači ne one kakve su bile 67. i 68. kad se to osnivalo, revolucionarne, leve, nego neke koje tek treba istražiti, za koje treba imati smisao. Anja Suša i ja koji to radimo, mislim da imamo da se komplementarno dobro, da to dobro ide, zato što je ona svojim godinama, mladošću, ima tu svežinu, a ja imam iskustvo, pa se nekako dopunjujemo. Što biste rekli o ovogodišnjem Bitefu? Ovogodišnjem? Bitefu. A Bitefu? Pa, mogu da vam kažem pre svega da, bez obzira na našu finansijsku situaciju, ja smatram da oni koji to rade treba da daju ostavku ako ne mogu da naprave nešto što vredi. Mi smo se sporazumili o tome da ćemo imati manje predstava, znači ne 20 kao nekad, nego 10, a da oni budu od pravog kvaliteta. I od 12 predstava 4 imamo iz Srbije, 4 imamo iz regiona i 4 iz takozvano, ajde da kažemo tako, pravog inostranstva i sve su one na neki način značajne i mislim da nisu donele razočaranje. Sem predstavu koju nismo videli, a to je Beograd, koju su Francuzi predložili. Nadam se da svako bi se prevario na to kad neka relevantna trupa u svetu
posvećuje svoje pozorište Beogradu i svoju predstavu u Beogradu, da onda to je zanimljivo za Bitev, ali eto, ima jedno drugo pravilo, da sve treba videti. Ta predstava je francuska, za čudo bez šarma o Beogradu, pripada i Francuzima i Srbima i Beograđanima, pripada duhovitost i duhovnost, nema je. To je jedna suva predstava koja je veliki promašaj ovogodišnjeg Bitev. Kada kao selektor Bitefa gledate predstave, razmišljate o njima, koji su to kriterijumi ili šta je to što vas lično zaintrigira da za neku predstavu kažete ovo je prava stvar za Bitev? Pre svega novost na visokom umetničkom nivou. Gotovo to možda se sad objašnjava, mislim da je to dovoljno jasna formula da svako shvati. E sad je pitanje da ima manje ja senzibilizam za to novo, da smo zaista izabrali nešto novo. Nadam se da da, jer manje od kako je odrasla prati Bitev, a je od samoga početka, tako da imamo ipak nešto iskustvo znači. Kada bi Jovan Ćirilov danas počinjao ponovo, da li bi se opredelio da mu pozorište bude ovoliko bitno u životu? Ja mislim da. Jedino što možda bi varijanta bila ovoj svoj filozofiji koju sam studirao, možda bi tu bilo malo kolebanja, ali to je više 75% prema 25% za filozofiju. Ali filozofija mi je jako pomogla u pozorištu. Znate da estetika, taj pogled sa jednom opštošću, sa jednim širim vidicima nego što je tekuća pozorišna praksa. Kako ste odlučili da pored filozofije krenete da se bavite dramaturgijom? Ja sam bio u redakciji Studenta, pisao sam u svemu, ali je najviše mi je išla pozorišna kritika i to su, u to vreme nije bilo teatrologije na fakultetu i onda su Mima Dedinac, koji je zaista imao smisla otkrivanje novih talenata, on je kazao, taj čovek piše kako valja, ima smisla za pozorište, daj mi njega da vas pitamo i napredimo. I onda je on otišao u Pariz, nisam ga čak i ni upoznao, nismo se ni rukovali, ali je bio jako bitan, on je Belovića zadužio da me upozna, mi smo se upoznali, postali najbolji prijatelji i ja sam pozorišnu akademiju prošao preko Miroslava Belovića, koji je bio profesor na akademiji pozorišnoj i on je to čak sistematski, kako smo nas obojica bili sistematični ljudi, to, jako su tu bile šetnje i privatna druženja ili smo odlazili na letovanje sa našim suprugama do Kranja, do Kranjske gore, to je ličilo na pravu akademiju udvoje. Akademiju udvoje, dakle, dve ličnosti koje su se dobro razumele. Da. Očigledno. Kako je pre svega vama kao nekome ko se razume i talentovanje za pozorište, čini pozorišni život danas? Da li je u Beogradu još uvek prisutna ona nota inovativnosti o kojoj ste vi svojevremeno govorili o Beogradu kao mestu gde se mnogo toga novog u pozorišnom životu događa? Pa ja ću malo, makar dobijem nižu ocenu, da menjam pitanje u tom smislu, da ću prije svega da govorim, da naglasim da Beograđani i Srbi imaju veliki smisao za pozorište, da su oni dramatični pozorišni, čak teatralni, čak preteruju u tome, a to je deo tog talenta, oni koji se opredeljuju. Sva sreća da su naši fakulteti, ti dramski, u Novom Sadu i u Beogradu, dovoljno strogi i dobri da ne smatruju dovoljan entuzijazam da je važno nešto naučiti. Tako da je onaj najpovršniji među glumcima ili onaj najmanje površan koji studira teatrologiju, danas oni izuče taj zanat, a to je između ostalog zanat, ne samo umetnost. Imate ličnu biblioteku veliku. Da. Koliko je čitanje i književnost bitna za vas uvek bila i uopšte za kulturni život jednog naroda? Možete, to je jedini odgovor koji sigurno znate unapred da je tačno takav. Znate šta, ja sam već od počeo da skupujem knjige još pre osnovne škole i tu sam naučio da čitam već pre osnovne škole i uvek sam u školi nekako išao napred
ne znam, to je deo moje prirode, sigurnije sam osjećao, tako da sam učio, učio sam lekciju napred. A u Kikinskoj gimnaziji je napravio jedno pravo čudo za ministarstvo. Ja sam privatno učio engleski, a u školi francuski. I onda sam tražio da li ja mogu na toj maturi da pismeni polažem iz predmeta koji nisam učio. Znači francuski, a ne engleski. Prosto sam eto, ili obrnuto. Da, ne francuski, nego engleski, koji sam bolje znao i što se radi. To je bio veliki problem, jedan tako praktični problem i odobrili su. Bili su nekonvencionali, to je bilo 1950, to je upis bio za 50. godine. A pored toga što volite knjigu i književnost, što je to što je vas uvek privlačilo? Što je za vas dobra knjiga? Dobra knjiga? Uh-huh. Zaista je teško iskreno govoreći. Pre svega ona koja zainteresuje, ona koja je u svom žanu dobro napisana. Ja, evo, to nije književnost, ali onim oblačićima ima književnost i to je strip. Ja pravim razliku za onoga koja je dobra literatura, dobra umetnost, osim što je dobro crtana, a to je važno da bude da dobra sa ukusom, sa merom, da otkriva neka nova saznanja, ne da, kako da vam kažem, naročito dečjoj književnosti, banalnosti, ali je lepo ovaj svet. Mora da bude jedna, kako da kažem, koji put je neki pesimistički akcenat o tome da život nije lak, iako ne treba decu suviše opterećivati da život... Ali ipak trebamo nagovestiti da neće baš tako lako u životu sve ići. Glatko. Da li je pozorište slika života, njegov odraz, ili je pozorište sam život? Pa pozorište je jedna stvarnost. Uopšte umetnost je jedna nova stvarnost, stvorena stvarnost od čoveka. Tako da, znate, ono najteže pitanje, ajde i u ovoj emisiji da kažemo, ako je, ima egzistenciju i ono što nema telesnost, kao ovaj sto tvrdoću fizičke telesnosti, i ako je to egzistencija, pošto je čovek izmislio Boga, onda i Bog postoji sa toj svojoj egzistenciji kao tvorevina čoveka. Pročitala sam da ste veliki pobornik Sartra. Čega? Sartra. A Sartra? Pa nisam pobornik, ja sam diplomirao na Sartru, znate. Aha, znači, dobro. Ja sam diplomirao na Sartru, ja sam njega otkrio, ja sam uvek malo sklon bio jeresi, zato sam prihvatio rado Mire Trajlović poziv da zajednički osnivamo Bitev, zato što je tu imalo dah jeresi, znači on malo nešto protiv ovih, kako da vam kažem, poznatih tokova i malo nešto uz nos. Nisam neki veliki revolucionar, ali u svakom slučaju neki opozicionar u nekom misalnom i emotivnom smislu. Tako da, evo, tu je poreklo moje opredeljenje za Bitev koji je u prvim Bitevima, vi to ne znate, izazivao velike otpore. Naročito nas je pratila ova žuta štampa, su se ismevali Bitev, pa to je tamo gde se skidaju goli, to je Bitev, to je erotika, to je Bitev, koji propoveda pogrešan seks, lažni seks, koje lažne vrednosti i tako dalje. Jako je teško bilo u to vreme, ali smo, on mi je kazala da mi rastemo i kroz kritike i kroz poricanje. Jeste li lako uspevali da ubedite nadležne da Bitev opstane? Ili je bilo problema, pa i možda političkih pritisaka da Bitev prestane da postoji? Mogu da vam kažem da kod političara, oni su odmah shvatili to nešto novo što i njima donosi poene i mogu da kažem da su nas oni zdušno branili i da nismo imali potrebe sve možda da damo neške argumente da su to prave stvari i žiri kad bi čuo i pročitao da su neki slojevi napadaju, da su onda napisali obrazloženje da je to važna pojava, da je značajna za Evropu, to da je u jednoj istočnoj evropskoj zemlji, da je ona, kako da kažem, jedan most gde su mogli da dođu ljudi sa istoka, jer su to dobili vize, a nisu dobili pasoš za zapad ili zapade mogli da dođe. Tako da su shvatili su tu prednost Beograda i to kao nešto treće
Tako da je tu jako dobro bilo i ništa političara nije bilo potrebno. Veliku ulogu je odigrao, da li bio ministar kulture ili gradonačelnik, to nikako ne znam zašto ne mogu da shvatim, u svakom slučaju uticajan, a to je Milan Vukos, koji je sretno, to je moja generacija živ i bio je na premijeru, uvek kad zovemo, jer bez njega se ne bi održao, ne bi se održao biti, bio bi pa bi nestao. On je bio jedno vreme, ako se ja ne varam, i generalni direktor radio televizije. A to nije bilo to dobro. Onda kada se borio za Bitef, onda je bio jedna od tih funkcija. Posle bio direktor i to je isto ga vodio tako na jedan liberalan način. Gospodine Ćirilo, vi ste i pisac. Molim? Vi ste i pisac. Da. Šta vas je nateralo da uzmete olovku u ruku i pišete? Pa to sam prvo i počeo. Ja sam sa 7-8 godina već izdavao svoj list, koji je tatin sekretar Rajko u Udruženju trgovaca, ove ga je, kako da kažem, reprodukao, a ja sam pisao sve članke. Ima ga, mislim, u Istorijskom muzeju grada Beograda, ima sačuvan jedan primjer, ali neko još ima, izdato je na 5-6 brojeva. Prvi se zvao Fifi, po mom kuci, koja se zvala Fifi, a posle ne znam kako se zvao, još nekoliko brojeva. I tako ste počeli i nastavili. I vi ste i vrlo uspešni pisac. Pa šta ja znam. Ponovno neko vreme u Salzburgu, ajde, meri se time da je odmah Borka Pavića dramatizovala, da je bila predstava. Ja tek sada, posle toliko godina, završavam svoj naredni roman koji se zove atraktivno Roman o telu. Nije roman o Londonu, roman o telu koje, to je ono jedino što imamo. Nema egzistencije bez našeg tela koje nas opredeljuje. Bilo svojim zdravljem ili bolešću ili tom kako ste stvoreni, da ste muško ili žensko. I o čemu ćemo čitati u tom romanu sve? On se sastoja, da kažem, ima dva toka. U jednom su svi organi čovekovi, koje su najveća intima, koje on je gotovo fiziološki, filozofiološki doživlje tela. Recimo kože, očiju, srca i tako dalje. To je jako. I to mi je jedan pokojnik koji je bio mlađi od mene, Đurković, Dimitrije Đurković, to nije teatrolog, ali ovo je bio mlađi teatrolog, on je mi rekao, i jako to često pamtim, naročito pišući te romane, radi tu vrstu stvari kao što su romani ozbiljno, svojim krajnim sposobnostima. Nemoj levom rukom, iako znam da lako pišeš, radi se svojim krajnim sposobnostima. E tako taj roman, koji ne znam da ću stići da ga dovršim, mnogo ga već ima, 80% je sve gotovo, još neke delove tela nisam napisao i neke delove tog života. Izabrao sam ličnost da se zove Radmilac kao sporedna ličnost u mojom prvom romanu neko vreme u Salzburgu i tako da on to je njegov, ima život jednog pop pevača koji studira filozofiju. To je očigledno malo autobiografski, koji se bavim pozorištem, koji je ipak jedna ozbiljnija stvar od popevanja, mada i popevanja možda bude ozbiljno, što je odigralo važnu ulogu u nekim oslobođenjima. I tako da, eto, to imam taj intimni tok i ne mogu sad da se odlučim šta će biti u kurzivu. Da li ti opisi najintimniji ljudskog tela, gotovo fiziološki ili svakodnevni život. Šta biste vi, da li svakodnevni tekući život u kurzivu ili ovu intimu fiziološku? Ja sam uvek za svakodnevni život. Molim? Ja sam uvek za svakodnevni život. Pa ne, a šta bi u kurzivu štampali od toga? Od toga, pa svakodnevni život. Svakodnevni život u kurzivu? Da. Kao važniji. Jer ono što je u kurzivu je naglašenije. Naravno. Da, poslušat ću vas. Hvala. Gospodine Ćirilo, kada sa ove vremenske distance pogledate iza sebe, da li se osjećate kao čovek koji je svoj život osmislio i realizovao na način na koji je planirao i želeo, ili imate još planova? Pa imam planova da završim taj roman, ali uopšte ne razmišljam o kategorijama ostvara nekog života uspešnog, to mi je na neki način, ajde upotrebim je izraz odvratno, ali u svakom slučaju zahvalan je sredini koja je prepoznala neke elemente mojih
sposobnost i da mi dala priliku da na tome radim. Ostajete i dalje umetnički direktor Bitefa i planirate naravno i naredni Bitef. Da, umetnički direktor i selektor. I selektor. I Anja Suša, ona je i selektor, i svakom, ona je element mladosti, iskustva, koji put obrnuto, ja sam element mladosti, a ona je iskustva. A to je divan spoj. Kad me nešto kritikuje, ali kad me pogleda, hoće nešto da postigne, što ja neću, onim lepim njenim Jorgovana očima, ja odmah popustim. Ja popustim. Videla sam u jednom tekstu da ste baš zadovoljni sa radnjom sa tom mladom damom. Ja. Znate kako, mene kad su pitali onako opresno u gradu, kad više Mire Trajdović nije bilo, pa zar nije vreme da vi zaberete nekoga ko će se vama mlađi raditi? Ja sam odmah rekao Anja Suša. Nisam ni mislio, nisam kazao, odgovorit ću vam sutra, oni su kazali kupljena. I našli ste zajednički jezik sa mladom damom i sarađujete lepo. Mi smo vrlo civilizovani, znate mi, koji put mislimo različito, ali nekako se sporazumemo. A u tim razlikama su i klice novina, zar ne? Pa naravno. Smatrate, verovatno, kao i mnogi drugi, da razlike doprinose, kada se iznesu i prezentuju, boljem razumevanju i shvatanju, poimanju? Naravno, naglašavam ponovo, ako su ljudi civilizovani, pa poštuju to mišljenje. Ako razlike dovode do takvih sukoba da su oni, kako da kažem, smetaju poslu, onda se treba rastajati. Dobro, vi niste još u toj fazi sa mladom damom fino raditi. Pa neću li biti, dovoljno imamo iskustvo već nekog godina. Ja sam jako slab sa godinama i sa vremenom. Ne znam koliko godina to radimo zajedno, ali dovoljno dugo da se dobro upoznamo. Ja bih vam se zahvalila na ovom razgovoru i poželela vam da vas i dalje i čitamo i vidimo kao važnu ličnost kulturnog života Srbije. Ja sebi to ne doživljavam tako, ali u svakom slučaju hvala vam na pozivu. Hvala vam, prijatno. Vreme i ljudi.